u takmičenju u rolanju. Sa moje desne strane prvi do mene, Luća Hejter, 20 godina već vari, 75 kila, no blackouts. Yeah, boy. S njegove desne strane, gospodin Smoky Mardeljano, mladi izazivač, 30 kilograma, 30 tona povarenih, no blackouts either. Takmičenje u brzom rolanju vutre kreće, samo da prvo predstavim kakve kvalitete gospoda imaju u svojim rukama. Porn Haze, gospodin Luća, rola, miksovano je sa organskim supstancama. Let's go, taj bitch. Smoky Mardeljano rola ruski proizvod Organic Mechanic, tako da proglašavam takmičenje otvorenim. 3, 2, 1, here we go. I Luća kreće, ima problema malo sa klopom, ne znam s koje zaboravio, s koje ruke. I ovo je moje stajna, Smoky Mardeljano tek sad kreće tako u Rusiji, počinje uvijek sa malim zakašnjenjem, ali Luća Hejter vidi se da je duže u poslu, iskusniji, ali mladi i perspektivni Smoky Mardeljano zavija, oblizuje, okreće, Luća Hejter daleko ispred, ali morat će se pokupe sve trunke koje se imaju na stolu. Znači, Lućo, nije ti joint gotov, molio bih da završiš joint do kraja, tu je greška starog šampiona, kakav kiks, kakav danak lepe opuštenosti. Smoky Mardeljano isto je ispustio malo nekolicinu buksne, tako da odlučit će fotofiniš. Dobro, brate, evo. Nice. Daj, ja ću sad da spotim još jednu buktu normalno. Nećemo ovo, ali sprdo sam se Pošto je Luća pobedio, njemu ćemo da pokrenemo. Debra, znaš da sam išao s tvojim... Hvala, brate, daj, to sam, zato sam se prijavio za ovo. Nisi ja prijavio zašto ne znam 23.000 bukci sam smoto. Ti me zato ode u tvoj show da bi mi dao šta da rola bukci. Pa ja sam 23.000 bukci pokloniš majice. Daj mi majice, ja sam došao zbog majice. Hoću majicu protiv BG-a, hoću da budem u Beograd glavni reper. Daj mi majicu protiv BG. Okej, samo da ispoštujemo proceduru. Jo, pusi, čuš. Evo, tako. Ispali si ti vizir. Sad mogu i doma. Luća Hejter je pobednik manifestacije brzo. Brat, evo šta je rekao. Dobro, zna brate, Čestitam, Lućo. Evo brate, ovo stvarno brate. Gane, hvala ti Jordane. Izazivač mladi. Hvala što ste me pozvali, hvala što ste... Vidimo se sledeće godine na turniru. Izgubio si finale, ali ne treba Ja sam čuo da dobijem kiss od nekih za pobedu.